unsere Welt nicht mehr dreht, die Sonne nicht mehr scheint, gibt es keinen Grund zu weinen, nein, denn wir waren hier. Želeći da omogući kvalitetniji život najmlađima i drugim sugrađanima u svojoj lokalnoj zajednici, naše udruženje Klub mladih Donje Konjuhce podnelo je svoju projektnu dokumentaciju na konkursu za finansiranje omladinskih projekta u cilju podsticanja aktivizma i volonterizma mladih koje je realizovalo Resto centar za Jablanički region, Resto centar Leskovac, uz finansijsku podršku MOS-a. Realizacija projektnih aktivnosti i postavljanje mobilijara za decu u Selskom parku podržuje veliki broj volontera našeg udruženja. Projektom Mladi najmlađima u našem selu potpunili smo sadržaje za decu i mlade koji žele da svoje slobodno vreme provedu na zdrav, bezbedan i kvalitetan način. Ovim postupkom obezbedili smo deci prostor za druženje i na taj način smo isklonili sa ulice i ostalih nebezbednih mesta za igru. Ganze Menge Zeit, bis sich unsere Welt nicht mehr dreht.